Zgrada osnovne škole Sveti Sava sagrađena je daleke 1923. godine. Zahvaljujući odličnoj saradnji naše lokalne samouprave sa Kancelarijom za javna ulaganja Vlade Republike Srbije, škola će dobiti potpuno novo ruho. Početkom ove školske godine počela je rekonstrukcija, vredna oko 1 milion evra. Radovi prema rečima nadležnih idu planiranom dinamikom. Dinamika radova takva kakva je napisana i očekujemo da deca u ovoj školi uđu posle zimskog raspusta. Jedno će se malo kasniti iz opravdanih razloga sa fiskulturnom salom, budući kao što vidite ovde nema nameštaja, nema klupa, sve to u fiskulturnoj sali. Iz tog razloga su tamo radovi nemogući i jedino će tamo biti produžetak radova. Takođe, medijateka menja će se krov, što se nije planiralo u početku. Jednostavno smo videli da nije adekvatan, tako da imamo tih nekih dodatnih radova, ali dinamika radova je zadovoljavajuća i kao što vidite ovde su radovi uveliko u toku. Već se priprema za krečenje, podovi su zamenjeni, postavljanje uskoro parketa, pločica u kupatilima već je postavljeno, osvetljenje, bit će i grejanje u toku ove nedelje, tako da smatramo da će to biti sve u redu. Da podsjetimo, sredstvima Kancelarije za javna ulaganja i iz budžeta grada Pirota već su rekonstruisane škola 8. septembar i škola Mladost. Sledi još uređenje dvorišta i izgradnja fiskulturne sale u školi Mladost. Za kraj ove godine bila je najavljena i rekonstrukcija Pirotske gimnazije, ali je zgrada pod zaštitom države, pa je taj posao malo odložen. Završna izrada projektne dokumentacije je u toku, očekujemo to početkom godine i nadam se da ćemo raspisati javnu nabavku u prvoj polovini godine, tako da ćemo te radove sprovoditi u toku letnjeg raspusta. Ekskluzivna vest je da će se rekonstruisati i zgrada opšte bolnice Pirot. Grad Pirot je ove godine izdvojio 5 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije. U toku ovog meseca ćemo imati prezentaciju projektantske kuće koja je dobila izradu kompleksne, takođe specifične projektne dokumentacije i u sledećoj godini planiramo nastavak izrade projektne dokumentacije, ali paralelno sa tim planiramo da raspišemo javnu nabavku da budu radovi u toku. Dakle, prva faza će biti energetska sanacija objekta bolnice. Treba isteći da je samo u prethodnom periodu Kancelarija za javna ulaganja Vlade Republike Srbije za rekonstrukciju različitih objekata u Pirotu izdvojila oko 3 miliona evra.